Subscrivă-te-se la canal! Oh, Bremiliano! Ei, Živana! Is! Jesi čula da će ona Ivan ponovo da počne da snima video snimkovi s nama? A? Nisam čula. Ali znam. Juče sam bacala zrbe. Malo pre mi reče Milka kod trabe. Milka mi reče. Ona sve zna. Jeli je ti to ta zep pasulja za bajanje? Nije mi ova pasulja za gatanje. Ovo mi za kuvanje. Ništa bre Mirjano! Idemo onda da razglasi svud redom po selu! Pa si vidimo! Ništa Živana. Vidimo se onda. Bez premačka! Budi bolestan.